Čo ti, bre, ty? Evo, vidi, vidi. E, dođi sad da vidiš da si pišu alfa, dođi vidiš. Dođi, glupačo, da vidiš da si pišu alfa. Ha? Dođi, dođi. Ljudi, alfa, svi u četu alfa, $100 dobijete. Pa, zato ti i pišu. Ne, seri, bre. Da im ja sad kažem, izaći sa mnom, svako ko napiše papuča, svi bi pisali papuča. Koja si kurva? Ajde, kako bi te skucao sa... Dođi, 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 nek vidi... Biješ me na kamerama! Nek vidi ljudi, nek vidi ljudi. Bogdane! A? Ne udaraj me. Bogdane! Ne udaraj me. Uješću te! Ajde, beži, kvariš mi lajk! Uješću te! Kvariš mi lajk! Neozbiljan, ispadam, ja radim ovdje. Dobro. Ajde. Ja ću se stavim ovako. Ajde, napolje. Ja ću se stavim ovako. Napolje! Neću! Radim, ženo! Ko će ti kupiti Louis V torbe, beži! Pusti me! Isuse Hriste, ova žena nije normalna.